Petak. Odakle ti, Bože, ovi drumovi? Zapravo taj odnos publike sa tobom, makar i na filmskom platnu, on bitno utiče na to kakvu ti reakciju i sam koji si učestvovao u tome i trudio se i sve i vidio si kako to ljudi gledaju. Ti odjednom vidiš, pa ne, pa čekaj, pa ovo sam mogao počneš da gledaš očima mnogo svojih drugačije gledalaca. nego kao sad. A samo želim da si tu. Vlada Divljan i ja mi smo se rodili nekako u isto vreme i odlazili smo kod istog lekara, su nas majke dovodile i tako smo otprilike od 4. 5. meseca naših života počeli da se družimo i to naše druženje je trajalo na neki način sve do njegovog odlaska. Svetozar Cvetković u serijalu TV Kabare. To su bili dani. Petak, 21 sat, RTV1.